Slučaj osmeh Vojvodine. Arhitektura pljačke. Dok se u normalnom svetu cena kilometra puta određuje prema kubicima betona i težini terena, ovde se ona meri dubinom partijskog džepa. Izgradnja brze saobraćajnice kroz vojvođansku ravnica postala je najskuplji hobi građana, gde se 10 miliona evra po kilometru prosipa tamo gde nema ni brda, ni tunela, ni logike. Goli brojevi protiv zdrave pameti. Kada uporedimo ovaj projekat veka sa svetskim standardima, dobijemo sliku sistemske krađe. Vojvođanska ravnica, 10 miliona evra po kilometru. Bez tunela, bez nadvožnjaka, bez petlji. Alpski tunel, Brenner. Prosek koji se približava ovoj cifri, ali podrazumeva probijanje masivnih stena. Evropski prosek za autoput, od 3 do 4 miliona evra po kilometru za pun profil sa svom pratećom infrastrukturom. Mehanizam Ober-lopovluka. Ovo nije samo inflacija, ovo je izgubljen kompas. U vrhu vlasti, projekat se ne planira da bi se putovalo, već da bi se kralo. Direktna pogodba. Izbegavaju se tenderi kako bi se cena naduvala pod velom državne tajne. Fiktivni troškovi. U ravnici se naplaćuju radovi kao da se kopa kroz Himalaje. Povratni kanali. Razlika od realnih 2 miliona i naplaćenih 10 miliona evra odlazi na račune firmi koje drže ključ vlasti. Dok narod plaća najskuplji kilometar asfalta na planeti, vrh vlasti se smeje. To je taj osmeh. Samo što on nije namenjen građanima Vojvodine, već onima koji su od ravnice napravili rudnik zlata za sopstvene račune. To nije gradnja, to je Ober-lopovluk.